Za HRT, kad namislite sto... Raduča dole ide na trafiku, jel? A ne, uzet ćemo. Para ide iz njega, tako sokole. Uzim! Sad neću, ništa je gotovo. Više vrak, mu srih, vodnja, kaj je to nizikljska guzica. Ajde! Bravinci, da se svakva! Nije, pa bolje da je veća. Šans, molim te. Ne, ovako.